kim je profesor, jel tek smo sad saznali. Pa dobro, krivica je do mene, moram da priznam. Ja sam imao neku ideju da ovi izbori nisu važni. Zato što je bilo jasno da će biti sukob u Ukrajini, bilo je jasno da će se to rešiti kako će se rešiti. Ja sam to rekao, mislim da je to bio u novembru, mjesto na onom Balkan Info sam rekao, a onda će to rešiti našu situaciju, zato što ćemo mi morati se opredelimo i pošto je narod za Rusiju, mi ćemo se opredeliti za Rusiju, samim tim vlast će morati da uradi to što mora da uradi. I posle toga, moja neka prognoza je bila da će za 2 godine biti neki regularniji, da kažem, izbori i da tad izađemo sa nekom listom. I verovatno sam, ne znam da li sam napravio grešku ili nisam napravio grešku, teško je reći. Međutim, onda je situacija već počela da se usložnjava, bilo je jasno da to ne ide baš kako valja. Prvi signal je bio na uvođenje sankcija Belorusiji. Ja sam to rekao javno i posle toga mi više nisu zvali na jednu televiziju. Ove, da je to sramotno. Mislim, zato što je Belorusija praktično deo Ruske federacije trenutno. Oni nemaju više granice. Mislim, oni su praktično države, sa, mislim, kao konfederacija su praktično, mislim. I bilo je jasno da postoji neka namera da se malo više zapad ugodi. Mislim, ovoga. I onda je bilo pitanje kome se priključimo i nekako, pošto profesor Ale Kračić i ja i profesor Ševarli smo tokom ovog vremena ostvarili neki kontakt, bili smo, mi smo imali ideju da izađemo sa nekom svojom listom. I to smo kasno počeli, mislim kasno smo se dogovorili i nismo uspeli da skupimo potpise, bili smo minirani sa svih strana, mislim i od naših, iz naših redova, kako već ono kaže, ovaj, i sa strane i vlast i opozicija, svašta se tu događalo, moj bilbord u Ustaničkoj ulici je neko polio benzinom i zapalio čak. Jeste, mislim, svašta se tu događalo. Strašno. Cepali su plakate, mislim, recimo... To nije Pilat, nije doživio. Pa dobro, sledeće mene da zapale lično. Ovaj, i onda smo, kad smo ustanovili da nećemo uspeti da skupimo dovoljno glasova, što je meni bilo neverovatno da ne možemo da skupimo dovoljno glasova, mislim, zato što sam ja za ono moje udruženje skupio par stotina hiljada glasova praktično za 2 meseca bez nekog napora. Znači, čak ni kancelariju nismo imali, nego preko interneta i tako. Daljega, onda se postavilo pitanje koga da podržimo. Znaš, i onda u suštini, ja ne volim da pričam o drugima, mislim o drugim koalicijama, zato što ja uvek pokušavam da pričam onome što mi radimo i što mi podržavamo, a ne šta drugi rade, a oni rade ono što misle da je dobro, tako? Što je dobro za njih, a nadam se da misle da je dobro i za ovu zemlju. Postavilo se pitanje koga podržati i nije baš bilo mnogo dileme, zato što u ovome, ovoj, na ovoj listi na kojoj Boško, se nalaze dve, da kažem, grupe koje su meni vrlo bliske i s kojima sam dugo u kontaktu. Advokat Ivo Strujić i ja se znamo najmanje 30 godina. Pre 20 i nešto godina smo sastavljali predlog zakona o neobaveznom vakcinacijanju, koji nikad nije uspio da dođe na ove skupštinu ove Srbije. I meni je to interesantno, kad smo mi pravili listu, ja sam ga pozvao, rekao sam ću pošto na mojoj listi, kaže prekasno, ja sam već na drugoj listi. A ispostavilo se da je na kraju ne ovoj listi. A drugo su ovi lekari i roditelji za nauku i etiku koji su doživjeli nešto što meni je uobičajeno da me to prizeti. Mislim, ja znam da će to svaki put biti zato što sam već prošao kroz to nekoliko puta. Njima je ovo bilo šokantno jer oni prvi put prolaze kroz taj medijski linč. Ja sam prošao već više puta pa sam, da kažem, malo i ne uzbuđuje me mnogo. Ja mislim 2005. je bila 1,5-satna emisija na RTS-u u kojoj je bilo problematični profesor Nestorović u vezi sa vakcinacijom za MMR. I bila je emisija bez mene, naravno, gde su sat i po moje kolege objašnjavale kako sam ja idiot, mislim, i da ugrožavam zdravlje nacije. Tako da meni to nije bilo neobično, ali oni su nesrećni iz najpoštenije namere ušli u tu priču. Vrlo pošteno pričali, radi se o lekarima sa referencama daleko boljim nego skoro niko iz kriznog štaba nema ni izbliza takve reference kao što oni imaju. Valentina Arsić. Valentina Arsić trenutno ima najviše radova publikovanih u Srbiji od svih lekara. Zašto to niko ne kaže? Mislim, zar je to toliko beznačajno? Sad je dobila međunarodni projekat od 300.000 evra. Aparature, recimo, je dobila za svoj institut. A taj institut proganjaju na fakultetu, ali tako plaća kazne, mislim. Ružne stvari se događa. I ja mislim da je sad neki trenutak, ja sam omatorio, kako bi rekao, izašao sam im iz dometa, mislim. Meni jedino mogu da uzmu licencu, ne znam šta bi drugo mogli mi raditi, mogu me ubio, eto to da me zapale. Mislim da je bilo korektno da se njima pruži podrška i da se skrene pažnja da je na problem. Pazi, protiv njih je podneta prijava etičkom komitetu Srpskog ovoga lekarske komore Srbije zbog toga što su izneli svoje mišljenje da je ivermektin koristan u lečenju COVID-a. To
To inače, on je odobren u gomili zemalja za lečenje COVID-a. Mislim, u gomili zemalja. Evo sad je, recimo, Američka savezna država Kansas ga odobrila za lečenje COVID-a. Ako ste gledali, pre mjesec dana kad su pričali o kraljici koji ima COVID, onaj indijski neki profesor, indijac neki, je pokazao čime je leče ivermektinu. Mislim, bila je slika na ekranu, ja sam to stavio na društvene mreže, je li tako? Ali samo ideja da nema diskusije nikakve, a onda je pre neki dan država Srbije organizovala neku konferenciju o COVID-u, organizaciji savezne vlade koju je otvorila premijerka, o kojoj su pričali o COVID-u, a na kojoj nije pozvan niko ko su u Srbiji bavi time. Mislim, malo je, malo dosta. Mislim, eto prosto rečeno. I to je bio moj razlog da njih podržim, mislim da je to logično. I mi smo našli taj nekako bi rekao, najmanje zajednički sadržalac. Pošto mi imamo naš program, ovaj Alekov i moj pokret, pokret srpske sabornosti, imamo svoj program i bilo bi glupo da odstupimo od njega. On nije mnogo različit.